Ni prohladno vreme nije sprečilo danas dobrovoljne davaoce krvi da se odazovu o novoj akciji koja se odvijala od 8 do 14 časova u reanomobilu postavljenom ispred zgrade opštine. Šta ih motiviše da iz godine u godinu istrajno daju krv, pitali smo neke od njih. Dao sam do sada 25 puta. I dajem ja ništa posebno redovno, 1-2 put godišnje otprilike. Svaki drugi put. Što vas je postaklo na to? Pa zato što to je humano. To je jedino što mogu da pružim ljudima ovako. Šta je da? Imam krvnu grupu, nultu, pozitivnu i tako. To je jednom bilo tako, nešto namenski bilo i onda sam počeo. U stvari počeo sam nekad u gimnaziji. Koliko si puta do sada dao krv? Prvi put. Je divno. Zašto si rešio da daješ? Zato što se osjećam dobrodušno. Želiš da budeš human? Da, želim da budem human. Šta te podstaklo na to? Pa podstaklo me kad ljudi više nemaju para, bar da imaju krv. Misliš da je za lečenje bar to jedan od preduslova? Da. 5 puta, ovo mi je 5. put. Kako ste se osjećali prvi put? Evo sad smo imali ovdje priliku da vidimo momka koji prvi put daje. Se sećate toga? Bila sam u srednjoj školi. Pa jako, ne znam, bilo mi je jako lepo da mogu nekom da pomognem. Eto, zbog toga. To vas je motivisalo na ta akciju davalaštva? Zato što su me iz Crvenog krsta zvali, imam malo ređu krvnu grupu i tako da bolje da pomognem. Ovo je treća i poslednja septembarska akcija davalaštva, a nastavak novih akcija sledi već u oktobru.